Otišao ti je plivajući za rane. A daj, opet! Spremi keš. U redu, ali moraš mi objasniti šta je plivajući zamajac. Nemam vremena za rane. A ti, mali, možeš li ti? Pa, Zoki, nisam i ja baš siguran. Ajde da pitamo dedu. Deda, šta je to plivajući zamajac? Tu večnu misteriju, sine, morat ćeš otkriti sam, kao i svi vozači. Onda ćeš postati onaj pravi. Ali deda, nisi mi pomogao ništa, što si takav? Evo ti mapa, tu su ti koordinate. Prati ih i rešit ćeš misteriju. Berlin, Tokio, Rim, Pariz. Zoki, izgleda krećemo na put. Ali nisam pri parama, nije mi baš toliko bitan zamajac. Daj, ne budi stipsa, spremi stvari, krećemo. Stigli smo, Zoki. Izvini što sam povratio u taksiju, bila mi je muka od prve vožnje avionom. Ma nema veze, nisi povratio po meni nego po taksisti. Mislim da smo ga našli, Wagen Service Urlich. Wagen ist das Beste. Wagen ist das Beste. TDI crveno i. TDI crveno i. Ovi Wagenovci prsli načisto. Od Golfa petica ne mogu da se oporave. Balkanci. Kako je znao da smo Balkanci? Pa osim mirisa povraćke, verovatno je osjetio i tu maliciju kojom si se naprskao, Zoki. Nije malicije, kupio sam kod Milorada na pijaci u Šopiću, kaže da je original. Ma ja sam iz okoline Požareca, vozio sam špediciju. Na kraju sam ostao ovdje, zvao sam se Milisav, ali zbog papira sam promijenio ime na Urlih. Znam zbog čega ste ovdje. Da, zanima nas tajna plivajućeg zamajca. Vibracija motora. Šta vibracija motora? To je ono što ti mogu reći. Baš si mi pomogao. Fahren unsere Autos. Da, baš si nam pomogao, Urliče. Fahren unsere Autos. Idemo, Zoki, popenio je. Fahren unsere Autos. Golf 5 vam je krš, da znaš. Sljedeća stanica Rim, Zoki. Zoki, evo ga Rim. Ovdje igra Lazio. Pa i Roma. Ne smaraj sad. E, mogli smo na Kapriciozu. Jeste, pa da se opet ispovraćaš po taksiju. Idemo kod Salvatorea. Stigli smo. Uno nove i lunga ti di el migliore. Balkanci vidim. Koji ovaj zna, bre? Pa, verovatno zato što si musav od kečapa od Kapricioze. Došli smo po tajnu plivajućeg zamajca. Ma ja sam iz Svilajnice, inače radio sam ovdje kao žigolo. Onda mi je jedna baba ostavila stan u nasljedstvo, prodao sam ga i otvorio sam Alfin servis, jer mnogo volim Alf. Ajde, tvoja životna priča nas ne zanima, žurimo! Vibracija menjača. Samo to! Alfa je krš, da znaš. Twin Sparkovi, GTD, bla bla bla, samo buso priznajem. Aj, čao! Siete degli sciocchi. Sciocchi. Ne vredi, Zoki. Idemo za Pariz. Tam je sa stomakom više. A rekao sam ti da ne ideš Kapriciozu pre puta, ti kao provaljen. Pa bio sam u Rimu, neću jesti banjalučke ćevape, brate. Digli smo kod majstora Julijena. Electronic problem eternal. Prije nego što bilo šta kažeš, vaša vozila su udobna baš. Merci, hvala, ali nisam Francuz inače. Iz Jagodine sam inače, radio sam u pekari, neki stranci su došli na odbor, probali moje kroasane i doveli me ovdje da ih pravim jer su bili oduševljeni. Skupio sam pare od toga i otvorio Peugeot servis jer volim francuska vozila. Tve moj do moga. Daj smiri se, Zoki. A možete li nam reći tajnu plivajućeg zamajca? Studio. Buka i nepravilan rad. Gle, i ovaj. A Zoki, ovo nema smisla, tragamo uzalud. Automobili su vam krševi sa lošim torzijama, sa znakovima jelkice, mačke i pi... Zoki postaje sve agresivniji, moramo dalje. Kakva je seljačina? Okrenem živkicu, ona voli Pariz. Halo? Mala čekaj da se javim na telefon. Halo? Halo, ko je to?
Ja sam Dušo, malo mi promukao glas, ali izala sam sladoled. E, ma Dušo, ja samo htio ti se javim iz Pariza. Mnogo je lepo da znaš, ali nećemo skorije kući. Lepo se provedi. Ajde, ajde, odmori, ozdravi brzo. Jebote, uzeo sam tvoj telefon malo da nas provali. Dobro, Zoki, u redu je vreme da krenemo za Japan. Sledeća destinacija, Tokio. Stigli smo, Tokio. Ovde neću jesti ništa, em jedu na štapić, em jedu svašta. Dobro je, Zoki. Pa, realno, do duše, ukrao sam par kroasana kod onog Francuza. Stigli smo kod Changlija. Gle, ni ovaj nije Japanac. Konnichiwa! Aj, Batali, sigurno si iz Rubri Breze. Iz Donjeg Ljubiš A. Alo, bre! Došli smo po... Znam! Sve ima svoj vek, ali ga neke stvari mogu produžiti. Opet ništa. Ma, bataljujem ovo. Kia vam je krš, da znate. Ali Kia je korejska, Zoki. Ma, isto sranje, idemo. Ništa, Zoćo, idemo kući, ne vredi. Deda, stigli smo. I, jeste uspeli. A sve neki naši gilipteri im popravljaju kola inostranstvu. Pa, svaki je rekao po par reči. Tvoje da izvučeš pouku iz toga. Ma, preću da izvučem sedmicu na lotu nego on pouku iz onih gluposti. Vibracija motora, vibracija menjača, buka i nepravilan rad, sve ima svoj vek, ali ga neke stvari mogu produžiti. Kapirao sam, Zoki! Dakle, suština plivajućeg zamajca, ili kako se još naziva zamajac podeljene mase, jeste da svojom konstrukcijom i delovanjem ujednači, to jest uravnoteži rad motora, kako bi se u značajnoj meri smanjilo i opterećenje na menjač automobila. To znači da je osnovna namena plivajućeg zamajca ne samo da smanji vibraciju motora prilikom njegovog rada, već i da produži njegov vek trajanja, kao i vek trajanja menjača na vozilu. Odnosno da smanji potencijalnu buku u kabini koja može biti posljedica nepravilnog rada motora. Kako si, majke, ti uspio da skontaš to iz onih gluposti? Zoki, samo pravi majstori će razumeti, a Gangulica je pravi sada. Pa, ako je tako, onda se više neću ljutiti na Gangulu kad mi uzme pare, jer ipak je zamajac bitan. Pa, Zoćo, šta da ti kažem, sve što je otišlo, otišao je i plivajući zamajac. Sve to će te koštati 1000 evra. Pa, da li je realno? Pa da počnemo.